A u nastavku programa i dalje govorimo o vodi. Zapravo govorimo o jednoj devojčici kojoj je voda onako prirodno okruženje i ona se najbolje nekako snalazi kad obuče kupaći kostim i skoči u bazen i pliva. Dakle, sa nama je Sara Bogojević i njen trener, a on je ujedno i profesor na Fakultetu sporta i fizičkog vaspitanja, profesor Marko Đurović. Dobro jutro vam želim. Dobro jutro. Jesam li dobro rekla da se ti najbolje nekako snalaziš u vodi? Pa da. Već izgledaš ko vidra, ja ću to ti kažem. Izgledaš ko vidra i... Šta vam kažem, Sara je do sada osvojila više od 130 medalja i jako je mlada još uvek. Baš onako, ali blinka mi tu stalno ispred mene i vidim da nekoga imamo na telefonskoj vezi. Hoćemo li prvo da kažemo nekome dobro jutro? Halo, u programu ste. Halo. Dobro jutro. Dobro jutro, gospođo Tasić, novinaru televizije Niške, novinaru grada Srce. Jel me čujete? Izvolite. Započeli ste tako lepo muzikom, Andrejom, moj život, my baby. Oduselila sam se, ja ga obožavam. I reći ću vam samo nešto, ko ide, ali neće da ide tamo. Bili smo na Zavetskom jezeru, 3 dana, brat Snaja i ja. I da vam kažem nešto, nigde brojata, nigde kampovali smo, nigde ničega nema. Jezero je spušteno, polovina nema za kupanje, blato, očajno, očajno. Zavojsko jezero. Na onom Zavojskom. Dobro. I da vam kažem, nešto loše je. Ali malo dalje prema Pirotu postoji neka plaža Buljarica. Isto kao Buljarica. Te tako malo smo uvedno dva dana se tamo pokupali. I vratim li se kući. Dobro. Sve sam vas... Ali noću! Noću da se smršete. Sam mnogo lepo spala, jel? Ne, noću. Dobro, sve sam vas razumela ovde u studiju. Hvala vam puno na telefonskom javljanju. Ne znam što se dešava sa Zavojskim jezerom, stvarno, ali dobro u temi ste što se tiče plivanja. Saro, gde najviše voliš da plivaš? U bazenu, u moru? Pa u bazenu, pošto tamo sam najčešće i najlekše. I najlekše, jel da? Ja krenu te pričom, koliko godina imaš? 13. 13 i imaš preko 130 medalja. Da. A koliko dugo treniraš? Pa ovo mi je 6. godina od kako se bavim ovim sportom. I u prosjeku, znači, koliko je to godišnje medalja? Pa, ne znam točno. Evo, pustit ćemo tvog trenera da kažem. Profesore Đuroviću, koliko je to u prosjeku godišnje? Jel vi sada trenirate od samog početka ili je imala druge trenere? Ne, s obzirom da u klubu imamo stepenovanu obuku, od obukenih plivača pa do tih kasnih takvih. A da kažemo samo o kom klubu je reč? Plivački klub Niš 2005. I kao što sam rekao, stepenovana je obuka, od obukenih plivača pa eto do takmičarskog plivanja. Sara je bila u mlađoj takmičarskoj grupi pre nego što je došla kod mene. Zajedno radimo već 3 puna, ovo je 4. godina. Sara je inače u kadet. U Plivačkom savezu Srbije postoji kategorizacija i ona je ove godine u kategoriji kadeta. Sljedeće godine je ulazni junior. Što se tiče samog rada sa Sarom, ja imam zadovoljstvo da kažem tako da radim sa njom, zato što je veoma talentovana plivačica. Ili ona izabrala vas ili ste vi izabrali nju? Ko je tu koga birao za trenera? Ja sam izabrao nju. A, pa dobro. Ja sam nekako odšao. Pametno ste to uradili, iskusno izgleda. Šala na stranu, mi vršimo svakako selekciju plivača, tako da je ona u toj nekoj široj selekciji već prošla, a kasnije i užoj selekciji. Ona je sa drugarima, sa još 4-5 drugara prešla iz te mlađe takmičarske u stariju takmičarsku grupu od trenera Nemanje kod mene. I eto, kao što sam već napomenuo, već 4. godina kako se rađa. A kad kažete, vi ste izabrali nju i koliko je, recimo, koliko je tu bilo dece u toj grupi kad ste birali? I kako prepoznajete talente? Pa u toj grupi je bilo više od 30 dece, ali svakako, naravno, prvo su vremena koje oni postižu na prvim tim takmičenjima bitna, a naravno i sama tehnika plivanja, odnosno samo osjećaj za vodu i kako se dete snalazi u vodi. Jeste li imali ovako talentovano dete dosad?
Pa, ne bi sada pominjem da možda nekoga ne zaboravim, ali svakako je Sara jedna od najtalentovanijih niških plivačica za sada. A kako si ti, Sara, došla na ideju da u stvari kreneš da plivaš? Pa ja... Ti, koliko vidim, pola svog života već to radiš, do sadašnjeg, naravno. Da, moj brat je u početku trenirao plivanje i ja nisam uopšte pomišljala da treniram taj sport. Nije me nešto privlačio, ali sam dolazila da ga gledam kako trenira i gledala sam treninge. I onda sam ja odlučila da krenem, pa mi se svidelo i onda sam nastavila i tako sam počela. Tako si počela. I kad si počela medalje da nižeš? Posle koliko vremena? Pa posle par godina, jer ja sam krenula od onog najmanjeg bazena gde su me učili da plivam, da ostvarim kontakt sa vodom. Dobro, i koliko ti sad treniraš zapravo vremenski? Dva puta dnevno, po dva sata svakog dana. Svakog dana? Da. Jel tebi bazen na Čajru pruža te uslove dobre? Pa da, ja sam zadovoljna. I od koliko je to do koliko? Ujutro, odnosno posle podne? Pa ujutru od 8 do 10 i popodne od 4 do 6. Znači ja sam tebi sad uzela dragoceno vreme treninga. Ali dobro, ponekad je potreban i PR. Ili je danas možda dan kad ti pauziraš bazen, a radiš neke druge treninge? Pa... Ne, znači uzela sam ti vreme. Dobro, evo, brzo ćemo mi, zato smo i krenuli ovako rano sa promocijom ovog zaista divnog sporta za tebe. A kaži mi, u koju školu ideš? Osnovna škola Vožd Karadžić. A koji si razred? 6. I šta ti kažu nastavnici kad moraš da odsustvuješ? Kako poklapaš ako recimo, dobro, sad je jedno vreme bila i online nastava, ali jesi li trenirala i u vreme korone? Pa jesam. Kad su nam otvorili bazen, nakon karantina, nastavnici mi izlaze uvek u susret i razredna i škola ovako i daju mi veliku podršku i ja veoma sam zahvalna na tome. Dobro. Profesore, šta su vaši planovi sa Sarom? Kako u stvari, kako se prati razvojni put jednog plivača? Pa, kod svakog trenera u stvari postoji dugoročni plan razvoja. Svakako za Saru imamo veoma dobar i precizno urađen plan razvoja. Za ovu godinu su to bile neke norme koje smo postavili, neka vremena koje trebaju da se isplivaju. Već sledeće godine Sara će imati tri važna takmičenja, tri velika takmičenja, od kojih je najvažnije EOF, odnosno Evropski olimpijski festival mladih. To je u organizaciji Međunarodnog olimpijskog komiteta, naravno u saradnji sa našim olimpijskim komitetom. To takmičenje se održava jednom u dve godine. Nakon toga imamo Komen Kup, odnosno Mediteranske igre i kao treće takmičenje Centralno evropsko prvenstvo. E sad, koji sve uslovi treba da se steknu da bi to zaista moglo da funkcioniše i da ona i sledeće godine ovako ima ove kolajne zlatne oko vrata? Sa naravno nekih drugih još značajnijih takmičenja. Naravno da bude zdrava pre svega, međutim ima tu i nekih drugih propratnih stvari, pretpostavljam. Tako je, tako. Kao što ste rekli, da bude zdrava pre svega, a nakon toga je veoma važno da bude redovna na treninzima, što ona i jeste. Kao što je Sara rekla, trenutno smo eto u ovoj periodu, pre takmičnog periodu, gde imamo dva treninga dnevno, 10 treninga nedeljno. Naravno, to možemo da sprovodimo samo kad su oni na raspustu. Tamo od septembra se ponovo vraćamo na jedan trening u toku nedelje i eventualno, kao što je Sara rekla, kad profesor izađe u susret, kada su neki važni treninzi, ona možda nekad i preskuči prvi čas pa dođe i na jutarnji trening. Jesi li ponosna, Sara, na medalje? Da, drago mi je zbog svega i zbog toga što sam tu gde jesam. Stvarno? Da. A čime se još baviš? Imaš li vremena za... Pa, osim škole, naravno. Pa, osim škole i plivanja, uglavnom izlazim sa drugarima kad imam vremena. Gde izlazite? Pa, šetamo se, idemo u kupovinu ili tako. A šta jedeš? Pa, sve. Sve jedeš? Nisi na nekom posebnom režimu ishrane? Neke suplemente ili koristiš?
Pa, uglavnom, zdravije. I ko o tome brine, profesore? Pa, kao što sam rekla, još uvek sve jedemo, tako da još uvek nemamo dodatnu suplementaciju, još uvek je rano, naravno da se i to planira, ali za sada još uvek nema potrebe. Pa kad će? Kad to obično biva? Pa da, kad to obično biva kod vrhunskih sportista? Pa iskreno da budem, što se tog nekog trenerskog dela tiče, kad bude došla stagnacija rezultata, kad bude došla do prvog platoa, onda mi pokušamo ili s ovim treningom ili... A živo me zanima, profesore, jel vi mislite da ona treba da jede meso? Pa smatram da treba. Smatrate da treba? Zato što je još uvijek u razvoju ili zato što inače mislite da meso daje snagu? Pa zato što je u razvoju, a i svakako... A to vas pitam sad kao profesora, ne samo kao njenog trenera, zato što vi predajete plivanje. Tako je, Šta kažete ovoj studentu? Još uvijek nemam predrasude prema ishrani, smatram da. Tako je da sve namirnice koje prijaju, a i koje su nutritivno veoma jake, trebaju da se unose, pošto, kao što je Sara malo pre napomenula, imamo dva treninga dnevno, to je veoma zahtevno za organizam i treba se organizam oporaviti nakon treninga. A dobro, šta sad vi kao profesor, znači, fakulteta za sport i fizičko vaspitanje, možete još da nam kažete vezano za studente vaše kojima predajete? Kakvu grupu tamo imate? Pa, mogu im reći da se bave plivanje, da što više vremena provode na bazenu, jer ih očekuju ispitni rokovi, septembrski ispitni rok, eto ja bi im poželao sreću u septembrskom roku i da iskoriste ove vremena. Jeste li strog profesor? Pa ja smatram da nisam, ali to opet treba njih pitati. Dobro. A Saro, kakvi su tvoji planovi za leto? Hoćeš li ići na more da vežbaš malo? I koja je razlika, reci mi? Koja je razlika između bazena i mora? Pa nekako bazenska voda je mirnija možda po meni. Ali je malo drugačiji osjećaj na moru, pošto sve vreme sam u bazenu. I onda ta promjena malo ima razlike. Je li teže plivati u moru? Mnogo teže ili... Pa nije mnogo. Ali jeste teže? Ali jeste. Bazen je svakako lakše. Pa dobro, ali to bi moglo da ti bude nešto kao baš dobar trening. Da. Da promeniš malo nešto, da dobiješ na snazi. Profesor, je li ona vežba još nešto osim plivanja? Pa ne, za sada je samo na plivanju. Imamo suve treninge koji su pre treninga, 20 minuta pre svakog treninga u vodi. Tako je, radimo neke opšte vežbice za rast i rast. Super ste onda, kao tim. Ja vam želim zaista puno uspeha i da nastavite da ređete medalje i da osvojite i ta neka evropska zlata sledeće godine. Naravno u kategoriji, ako sam dobro razumela, je li tako? Pa da te slikamo i da budeš naš gost ponovo i pre toga, da to onako medijski propratimo, da gledat ćemo mi sad kako Bora Schneider se razvija. Znaš, ima ona jedna pripovetka, znaš za to? Da. Razvijni put Bora Schneidera. E pa tako, pratit ćemo i tvoj razvoj. Profesore, hvala vam puno na izdvojenom vremenu, nadam se da nisam puno oduzela od treninga, pa se vidimo u nekom narednom prilikom. Hvala vam na pozivu.